Dobar dan i dobrodošli na kanal Agrosrce. Moje ime je Aleksandar i danas ću vam pokazati kako sam zamenio plovak u jednom WC kotliću. Kako sam detektovao kvar da treba da zamenim plovak, voda je curila u WC šolju neprestano, ali u početku ne. Znači kada pustimo vodu, u početku voda ne curi, znači da zvono dobro zatvara, ali kasnije preliva i voda curi u WC šolju. Zbog toga smo rešili da promenimo ventil na WC kotliću i to je dosta jednostavna procedura koju ću vam danas pokazati u ovom videu. Skinuli smo poklopac na vodokotliću, vidimo ovde novi plovak koji ćemo zameniti za ovaj stari. Stari kada se podigne nije zatvarao vodu, odnosno ventil koji je u njemu nije zatvarao vodu i voda se ovuda prelivala u WC šolju stalno. Da bismo zamenili plovak moramo prvo da zavrnemo dotok vode, a zatim da otpojimo ovo brinoks crevo koje dovodi vodu do WC kotlića. Pošto smo zavrnuli vodu, možemo da ga skinemo. Koristimo ovako jedan podesivi ključ koji nam pomaže da otpustimo šraf koji zateže crevo. I ovako rukom, kada sam otpustio, odvrćem do kraja crevo. Crevo sam skinuo, ali još uvek je plovak učvršćen za vodokotlić uz pomoć evo ovako jednog plastičnog šrafa koji takođe treba otpustiti i za to ću koristiti ovaj podesivi ključ kao i u prethodnom slučaju. Otpustio sam šraf i odvrćem ovaj šraf da bih mogao da skinem plovak sa WC kotlića. Vidimo kako izgleda ovaj plastični šraf. Evo, skidamo, vadimo plovak, vidimo da je stari plovak pun kamenca, dosta dugo je i radio i sada ćemo ovaj stari plovak da uporedimo, da vidimo kako izgleda novi i stari plovak. Vidimo da su slični, nisu baš isti, ali su slični. Tako da sada ćemo da ubacimo novi plovak, samo da vidimo šta smo dobili sve u pakovanju. Dobili smo plovak u pakovanju, evo ga, ali pored plovka dobili smo i ovo plovka koji je tu, dobili smo jednu ovako gumenu ovu cevčicu koja se montira ovde sa donje strane i njena uloga je da smanji žubor vode prilikom punjenja WC kotlića. Ovdje smo dobili delove za montažu, to su plastična i gumena zaptivka i šraf za zatezanje. Evo ga, sada plovak montiramo na WC kotlić. Stavili smo s unutrašnje strane gumenu zaptivku, sa spoljašnje strane plastičnu zaptivku i sada sve zatežemo sa metalnim šrafom. Kod ovog modela plovka šraf je metalni, vidjeli smo da kod onog prethodnog je bio plastični. Sada zatežemo ovaj šraf i plovak će biti montiran za WC kotlić. Montirali smo plovak, spojili smo vodu i pustili. Evo sada se ovaj naš WC kotlić puni. Ono što bi trebalo da se dogodi kada se ovaj WC kotlić dovoljno napuni vodom jeste da se plovak podigne i samim tim zatvori ventil i spreči dalji dotok vode u WC kotlić. Uskoro ćemo to i videti, još malo i evo još malo pa ćemo da pogledamo ovdje na plovak. Evo, vidimo plovak se podigao i zatvorio dotok vode i voda će ostati na tom nekom nivou. Sam nivo vode možemo štelovati tako što spuštamo plovak dole gore, znači ako plovak spustimo dole, nivo vode će biti niži, ako ga podignemo gore, nivo vode će biti viši u WC kotliću. Vidim da sam ja ostavio negde 1 cm, nivo vode 1 cm ispod prelivne cevi. Kada sam pustio vodu i sve, proveravam da li negde ne kaplje i
sve vraćam na svoje mesto. Vratio sam i poklopac i sada ću testirati da li sve dobro radi onako kako treba. Pustio sam vodu i to je radilo i pre, ali radi i sada. Evo, i sada čujemo da se WC kotlić puni. Čujemo zvuk punjenja, ali kada se WC kotlić napuni, dotok vode bi trebao da se prekine ako sve radi kako treba. Čujemo da se kotlić još uvek puni. Sačekat ćemo još malo. I još malo. Treba malo vremena da se napuni. Evo ga, kotlić je prekinuo, više se ne čuje zvuk punjenja. Vidimo da voda ne preliva, znači sve radi onako kako treba. To bi bilo sve od mene za danas što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se video svideo, a slobodno možete ostaviti svoje komentare, lajkove, možete deliti video. Mi ćemo se verovatno videti u nekom narednom videu, a do tada, doviđenja.